Pešački prelaz kod Sokolskog doma u samom centru Stare Pazove predstavlja jedno od kritičnijih mesta na kojem se često dešavaju saobraćajne nezgode, a pored toga biciklisti kojih je sve više imali su običaj da bez silaženja i zaustavljanja prelaze ovaj deo puta koji je inače obeležen. Deca nemaju običaj da siđu s bicikla i da pređu pešački prelaz i onda je bilo neophodno da uradimo ove rampe. I kao što vidite sada, deca silaze, stariji silaze i polako pređu pešački prelaz. Time smo usporili saobraćaj preko pešačkog prelaza, a i samim tim vozači vide neku barijeru i usporavaju. I dok jedni negoduju zbog ovih prepreka, ima i onih koji nove rampe s obe strane pešačkog prelaza vide kao spas za sve učesnike u saobraćaju. Bolje i biciklistima i pešačima i vozačima i svima. Čudi me šta je to. Ne znam ja, ili je dobro ili je loša. Ne mogu da istrče direktno, znači mogu deca da zaobiđu. Ipak će videti i oni što voze, a i oni koji prolaze. Da su mesne zajednice značajne za funkcionisanje običnog građana potvrđuje spremnost članova saveta da se uključe u realizaciju svih aktivnosti koje dovode do njihovog boljeg i kvalitetnijeg života. Tokom prošle godine prvo je okrečena pozorišna sala, kompletno okrečena pozorišna sala i uređeno je stepenište, uređene su pločice na stepeništu. Tokom prošle godine okrečen je sud. Uradili smo u Pinkiju, pošto svlačionice bile neuslovne, svlačionice smo kompletno renovirali. Treba napomenuti da su se članovi saveta ove mesne zajednice odrekli troškova namenjenih za reprezentaciju i tokom novogodišnjih praznika obezbedili paketiće i za socijalno ugroženu decu, a izlaze u susret i kulturno-umetničkim društvima kada je u pitanju njihovo gostovanje u drugim zemljama.